Profesore, dobar dan. Dobar dan. Prava atmosfera, lepo vreme, miriše na lepo, da tako kažemo, veliki broj ekipe, evo da čujemo vaši utisci kakvi su. Jeste, vreme nam ide na ruku, imamo 13 u stvari ekipa na takmičarskoj stazi. Ono što sam još pre neki dan rekao, ovo su sve iskusne ekipe koje se dugi niz već godina takmiče. Takmičenje je pri samom kraju, ostalo je još pola sata do uzimanja uzoraka, pa vas pozivam da nakon toga prisustvujete i dodeli žiri petara. Će zasedati posle 12? Žiri će zasedati posle 12, tako je. Da li smemo da znamo ko su članovi žirija? Smete, zašto da ne? Članovi žirija su gospodin Šebeni Krstić, kuvar, Arsenije Todorović, njega već znate iz onog sportskog života, koji među vremenu završio gastrologiju u Novom Sadu, sad se bavi time profesionalno. On će biti član žirija i ja. Nagrade koje su? Nagrade su kotlići, prigodni, pehari, medalje. I da podsjetimo koji je ovo po redu, zlatni kotlić i koji je organizator? Ovo je osmi kotlić po redu. Organizator je Udruženje sportskih ribolovaca Pastinka Pirt. U ovom teškom vremenu uvek treba reći ko je pomogao. Pa da nije bilo lokalne samouprave, naravno da ova manifestacija možda ne bi bilo u ovom obimu, ali evo i ovom prilikom se zahvaljujem lokalne samoupravi koja je imala razumevanja, a samim tim ovim putem želimo da podignemo turističku ponudu grada Pirota. S obzirom da ste čovjek od znanja, pretpostavljeno ste prolazili, kakvi su utisci? Jesam. Jeste krčka sve dobra su, riba? Tako je, sve su izvanredne čorbe, još ovako na prvi pogled. Ovo ispred vas će biti ta čorba koja će se deliti svim posetiocima posle 12 časova. Aha. Pa pozivam sve građane neka dođu da probaju ribu čorbu. Da probaju. Tako. Mnogo hvala. Hvala i vama.